pismo Potrazi za izgubljenim imenom, a ovi ostali romani su mi na blogu tom. I osim što se bavim pisanjem, bavim se pozorištem, alternativnim i aktivistkinja sam biciklistička, tako da na ulicama za bicikle imam svoju jednu, na blogu ulice za bicikle imam svoju jednu, već 3 godine vodim jednu nišu i iskustva Evrope iznosim biciklistička. Da je lepši dan bio, ja bih došla biciklom i sa bicikla bi vam zaista, iako sam u Zemunu, meni ovo nije ništa da stignem ovamo. Ova druga je u Ruskoj carici. Obučena da ubije. Obučena da ubije. Sophie Frederike Auguste von Anhalt-Zerbst, naša carica, imperatorka Sveruska Katarina Velika Romanova, vaše prevashodstvo ne traži ništa od vas. Razumite, pritom je viši komornik duboko sa dosadom uzdahnuo, gledajući sa visine sagovornica. Naša smokvica je žena nervozne krvi, vrlo osetljiva na umetnost. Poznata je kao zaštitnik književnosti i obrazovanja, ali u stručnim krugovima, a vi to, dragi moji, izgleda ne razumete, i kao pisac zbog svojih libreta, basni i komedija koje je napisala. Ona se dopisuje i proučava radove Voltera, Diderota, D'Alembera, koji potvrđuju njenu reputaciju u svojim radovima. Važan deo caričine ljubavi prema evropskoj kulturi je skupljanje evropskih vrednostnih objekata. Već je tokom vladavine skupila veliku kolekciju od 4000 slika u koje spadaju i one od Rembrandta, Rubensa, 38.000 raznih knjiga, 16.000 raznih novčića i mnogo drugo. Hoće da napravi, kako je rekla se zove? Muzej? Da, muzej. Viši komornik je sa zadovoljstvom šumno i glasno udahnuo, a onda tiše dodao. Pa sad vi gledajte. Osim toga, ako ste oženjeni ili sentimentalno vezani, ona ne trpi nikakvu konkurenciju, mislim baš nikakvu. Ona već ima nekoliko ličnih biografa i pesnika. Strašno se uzbudi kada ne traži, a prepozna odu i elegiju u njenu čast. Romanima mogu doneti neverovatnu titulu. To joj tako srčanoj strašno godi. U drugom slučaju, ako samo nasluti obrise neke druge inspiracije, majčica naša Rosija može da učini usekovanje jezikom. Lojalnost i diskrecija se podrazumevaju. Opasan je to posao, dragi moji. Morate istinski da je volite. Ne možete se cenkati sa osjećanjima. Apsolutno prihvatanje. Da dolazite kada vas ne zove, a kada misli na vas. Da to predosećate. Ako jednom bude morala da šalje po vas, ostaćete bez glave. To su pitanja srca, razumete li? Ma kakvi simbolično, dragi moji. Energična, mudra, vesela, tajanstvena i ranjiva u isto vreme, imperatorka može smrtnu kaznu da zameni progonstvom u Sibir eventualno. Nego, da li ste bolovali od nekih polnih bolesti? Sifilisa, na primjer. Poslaćemo vam naše lekara i dvorsku babicu da vas pregledaju.